I ljudi, kao što vidite, ovdje gore imamo ovaj ogromni Nether portal, možemo ga zapaliti i možda ići u Nether, nemam pojma. 3, 2, 1, BOOM! I tu je to! Zapalili smo Nether portal u Bedwarsu. Sve ljubiš, Dino, šta kažeš ti? Da, možda čak i moguće, onako kao Ender Pearl, onako sam mi se vrti. Dino, Dino, mislim da treba da pokušaš da izađeš napolje. Ne! Kako ne mogu, ej! I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan. I ovo sam ti kao što vidite, danas igramo Bedwars. A sa nama je tu... Dino, pozdrav. Znači ljudi, s nama je tu Dino. I mislim da možemo da počnemo. I ljudi, kao što vidite, evo nas u prvom game. Ja bi trebalo malo da povećam ovaj render distance, zašto bukvalo ništa ne vidim. Znači Dino, ti možeš da napraviš, znači da ogradiš naš krevet wooden planksom. Inače ljudi, kao što vidite po naslovu klipa, danas ćemo da gradimo Nether portal u Bedwarsu. Ja ovo nikada do sada nisam pokušao i ne znam uopšte kako će da radi. Tako da idemo sada po emeralde i imam jedan nevjerovatan plan za ovo. Fuck, ovo je bilo loše. Samo sekund, mislim da mogu da im uništim krevet, Dino. Trolovao sam ih, trolovao sam ih, trolovao sam ih. Idemo, idemo, idemo. A, nema šanse, nema šanse, obojice su mi jedna s jedne, druge s druge strane. I, možda uspem, možda fucking uspem. I, jedan blok, jedan, jedan, znači. Idem ja, idem ja, idem ja. Jedan sekund mi je falio da im uništim fucking krevet. Prži ga, prži ga. Ja moram da uspem ovo prvi. Ne, ne. Uspeću, uspeću. Ej, logovo su mi, ej, logovo mu se lik. Gotovi su, nice, gotovi mi krevet. To je to ljudi, znači, nice, uspili smo da ih uništimo, nema, obojice su uništeni inače. A, ne, pa si u našoj bazi, a ne, nije. Vata, znaš kako sam se uplašio, leđa ti je Dino. Emeraldi su se sponovali i sada sam trebao da skupim koliko ono beše Dino, već sam zaboravio, koliko nam treba? 10 ovih. Da, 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 10. 10 obsidiana nam je potrebno. Inače, ali moraš 12. Da, moramo 12 zato što se skuplja po 4. Da, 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 baš to. Dino, ti za ovo vreme pokušaj da skupiš malo diamonda i također mislim da možeš uzeti tonu irona kako bi naravno skupili fireball da upalimo ovaj nevjerovatni portal. Samo tonu, znači bukvalno samo tonu irona i to je bukvalno to. Inače, ja sam skupio ovdje 4 emeralda, tako da odmah ću da odem na naš island da ostavim ovo. Evo ti ovdje dziner. Ja mislim da sam jedini na centru i da ću ponovo skupiti svih 4 emeralda odavde. Ne sjećam se, ali mislim da nisam streamao od kada je izašla ova nova Bedwars mapa. Čini mi se da se zove... Kako se zove Dino, već sam zaboravio. Nešto čudno, neko čudno ime. Ima neko čudno ime. Dino i ja je zovemo Lokvanji zato što imate puno Lokvanja po centru. Tako da je to, mi uvijek imamo savršeno ime za svaku mapu. Emeraldi, nice, ponovili su se, odlično. Gađaju nas Dino, jesi vidio taj fireball? Vidio sam samo u ivici ekrana onako fireball kako leti ka našoj bazi. Što mi je prosvjetljilo je. Ja mislim da ćemo da pobedimo ovaj game, imamo šanse. Samo da skupimo tonu Emeralda. Da, imamo ovdje. Evo ti ovdje još, evo ti možda da kupiš još dva. Pa tamo ne. Imamo tačno dovoljno za ovo što nam je potrebno. I također imamo i fireball, znači bukvalno imamo sve što nam je potrebno Dino. A ne, imamo 12. Imamo, savršeno, već sam se uplašio. E, hajde da zagradimo ovo sada. Baci mi ovdje. Okej Dino. Ajmo gore, ajmo gore. Hajde napravimo Nether portal gore. Znači ne znam kako će ovdje funkcioniše. Ajmo ovdje da ga stavimo. Hoćeš ovdje? Ja ću postaviti, ajde ti postavi ta prva dva dole. Napravit ću ti ovako uglove. Ajde dalje Dino. Ajde radniku radi ovo. Samo postavi tu, još dva treba. Ne, još tri treba, tako? Aha, znači ja sada stavim ovdje. Čekaj, treba ovdje još jedan ili... Ne, a treba tu. Još jedan, još jedan. Tu, pazi, pazi Dino. Tako. Sad si ti moj radnik, sad si ti moj radnik. Da, sad sam ja tvoj. I ovdje ide još jedan, to je to ljudi. Znači imamo čak i viška obsidijana. I sad pazi ovo. Treba nam ovdje fireball Dino. Ajde daj meni da, ja ću da postavim fireball. Hoću ja da ga postavim. Okej ljudi, kao što vidite, ovdje gore smo napravili ovaj ogromni Nether portal. Ono što sada treba da uradimo jeste da bacimo fireball. I ljudi kažu da će se sada upaliti Nether portal. I možda ćemo moći da idemo u Nether, nemam pojma. Znači ljudi, možemo ovdje uradimo za 3, 2, 1, BOOM! I... What? I ljudi, kao što vidite, ovdje gore imamo ovaj ogromni Nether portal. I ljudi kažu da ako bacimo fireball na njega možemo ga zapaliti i možda ići u Nether, nemam pojma. Znači mislim da treba da ovo doradimo za 3, 2, 1, BOOM! I tu je to! Zapalili smo Nether portal u Bedwarsu. OMG! Čekaj, stani Dino, čekaj, stani. Dino, sačekaj sekund, nemoj još da pokušavaš. Daj mi sekund, uzem dovoljno za endstone, imamo dovoljno za endstone, nice. Okej Dino. Ljudi, budite tihi. Dino, ne znam šta sam čuo sad. Ajde. Ajde ti pokušaj da uđeš ovdje. Reci mi šta vidiš. Može. Samo mi reci šta vidiš. Sve mutno, kada sam mrtav, pijan, kada sam onako.
sve mutno kao da si mrtav pijan, ha? Sve ljubičasto, brate, daj please uđu Nether. Sve ljubičasto, Dino, šta kažeš ti? Da, možda čak i moguće, onako kao Ender Pearl, onako sam mi se vrti. Dino! Dino, mislim da treba da pokušaš da izađeš napolje. Ne, ne! Dino, pokušaj da izađeš napolje. Kako ne mogu, ej! Ajde, pokušaj da razbiješ blok, Dino. Spunova mi se neki endstone, what the fuck? Nije ti se spunova endstone, Dino. Jesam ušao u Nether, ej! Sve vrijeme sam pokušao da se trolujem, ne, nisi ušao u Nether, ne možeš da uđeš u Nether na Bedverse-u. Mene zezam. Moraš da priznaš da je dobar troll. Ajde, pokušaj da izađeš. Ajde, vidimo kako će Dino da izađe. Ajmo, Dino. Kako da izađem kad mi se muti, brate, mrtav sam pijan, gledaj. Znači, ne možeš da izađeš odavde. Ima šanse, bro, nema Dino, ajde ljudi ovako. Ostavite like na ovom klipu ako želite da pustim Dina. Ostavit ću vam 3 sekunde da ostavite like. Znači idemo, 3, 2, 1. Ok, mislim da ste svi ostavili like. Ako ste ostavili, super. Sada ćemo da izvadimo Dina odavde. A ovo previše sporo traje. Dino, ja mislim da ćete ostaviti ovdje ceo game. Uživajte tu. Ne, please. Dino, mislim da možete i tu da uživaš. Ne, izvadi me. Slobodi me, please. Šalim se, ljudi, za sve vas koji ste ostavili like, evo, bukvalno ću sada samo zbog vas da otvorim Dina. Inače da niste ostavili like, ne bi ga nikad otvorio. Hej, Dino. Napokon svjetlost dana. Moram ja da vidim kako je ovo tu. A, nećeš. Ja nemam blokove. A, nemaš blokove, odlično, mogu sada da vidim kako izgleda. A, fuck, rekao je da nema blokove. Rekao je da fucking nema blokove. Ok, izašao sam, ne, nisam. Ne, fuck off. A, ne, sad on mene troluje. O, izašao sam, to je to, ljudi. Znači, ovo je jako dobra stvar, možete da trolujete ovako vašeg teammate, tako da, ako imate nekog druga sa kojim igrate Bedwars, recite mu da možete napraviti Nether portal u Bedwarsu i onda ga jednostavno zatvorite, on neće moći da izađe ako nema pikeksa. Verovatno na početku neće imati pikeksa, zašto to niko ne uzima sada. Tako da ja sam Dino sada zesno i on će verovatno da mi se osveti ili nešto. Nemam pojma šta mu je u planu. Ajde, pokušamo da eliminišemo neki tim, Dino, šta ti kažeš na to? Ljudi, znači, samo očekujte osvetu. Oh, fuck, Dino hoće da mi se osveti, ljudi, ovo nije dobro. Fuck. Ne, Dino, nemoj da mi ovo. Tek si ga sad na grabucu. E, ja sam dosta stekovan, imamo sada i sharpness, imamo protection, imamo bukvalno sve. Sada ćemo samo da žanjimo ove likove ovde. Većina čak ni armor nemaju, što je čudno baš. Uvek su svi stekovani, tako da... To je sada malo čudno što se dešava, ali ja neću da se žalim, mi smo stekovani, mi ćemo da uništavamo sve ovde, ljudi. E, crveni nisu na svom islandu, mogu sada da ih uništim. Crveni su kod plavih, to je to, ljudi. Imaju obsidijan oko svoje baze, for fuck's sake. Da li mogu da kupim neki pikeks ovde? Please mi reci da mogu. 12 golda, imam dovoljno, Dino. Yes, samo treba da se sačuvam od ovog crvenog lika, koji će da me možda ubije. Ne sme da me ubije, ako me ubije, ja sam dead. Mislim, očigledno da sam dead, ali gubim. Uspio sam da preživim, what the fuck, ne znam kako sam uspio ovo. Shit. Moram da gubim sad, ljudi. Sad ili nikad. Fuck, mislim da sam sad mrtav. Ako sad ne uspijem, nikad neću. Nikad neću. Evo, to mi je sada onako nauk za život. Nikad neću. Umro sam. Fuck sake, bar sam sačuvao diamond pickaxe, ljudi. Šta? Ne! Radi onu taktiku našu, fuck. Gotovi smo sad, Dino. Sad smo gotovi. Gotovi smo. Nije uspio! Kako? Ne znam, bio je na bedu! Ajde sad zgradi se, jel imaš emerald ili nešto? Uzmi puno vuda, uzmi tonu vuda, Dino. Možeš i full, bukvalo nije važno. Evo ga, zeleni! Šta? Ne! Ponovo smo! Oh my god, opet! Ponovo! Kako smo uspjeli, Dino? Ate, koji smo mi, what the fuck smo mi? Ajde skupi tonu još, ljudi, imamo jako veliki problema s ovim likom. Znači, ljudi, sad su svi bedovi istrojovani, treba samo da se stekujemo što više i jednostavno da napadamo jedan drugog. I na taj način ćemo da pobedimo, hoćemo mi da napadamo Dino, ajde da napadnemo. Ajde, mislim da... E, oni se napadaju, možemo da ih clean upujemo. Evo, napadaju se. Imam 6 emeralda. Za 5 sekundi imam 6 emeralda, no? Samo jedan tu, dođi, 2 na 1 možemo. Ne, 2 na 2. Vraći se nazad. Imam 8 emeralda, kupit ću sword i kupit ću stick. BOOM! Ne pravi ovu štetu u vodi, nemoj da je trošiš. Znaš da eksplozija ne pravi štetu u vodi. Ja mislim da su oni sad gotovi ovdje, Dino. Šta bovu, brate? Gledi, gotovi su. Ne! Ubi ga! To je to! Ne! Voda me je spasila! Omg, i njih je spasila voda. Jedan je pao, ostao još samo jedan.
Pa zatvori se u vodu, ako je pao dalje. Da, pao je, zatvori se u vodu samo. Molim? Zatvori se u vodu. Fuck, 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 evo ga, a to si ti. Čekaj, gdje je on? Vidim ga, gotov je, jesi spreman? Fireball, fireball, fireball. Ne, fireball, fireball, fireball. Fireball, fireball. I, ne, odbacio ga je. For fuck's sake. Moram nekako da ga ubijemo, ili imaš bow ili tako nešto, Dino? Kažem ga, to je to. Bow, ajde, možeš ti to, to je to. Bow, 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 nice. Možeš da ga i ubiješ bowom. Nema mnogo stvari ima da uradim. Ima tri srca, brate. Samo da ga jednom hitujem i gotov je. To je to, gotov je, nice. Jump boost, invisibility. Hoćemo invisibility i jump boost. I onda idemo, ne može da nas pogodi bowom lako. Može, Dino, jump boost i invisibility. Ajmo, može. Ajmo. Ja se perlam. To je to, perlaj se. Nice, gotovi su za par sekundi, nema šta, nema šta, nema šta, nema šta. Nema šta, gotovi su, Dino. Nema šta. Jedan. To je to, jedan pao. I drugi, drugi. Što? Ja sam golema, umisli sam golema. To. Ne, i on ima jump boost, i on ima jump boost. Bacio si drugi fiševe, gotovi, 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 nema šta. To je to. Yes, GG, Dino. Ovo je bio definitivno najbolji game koji sam do sada odigrao protiv zelenih i protiv crvenih likova. Bukvalno smo ih uništili, malo reći da smo ih uništili, pojeli smo ih. Svaka čast, Dino. To je bilo to od ovog klipa, ja sam da su živjeli. Ako jeste, obavezno ostavite like za još ovakve klipove. Mislim u sljedećem epizodi i pozdrav.